Pričao sam vam da Dixi ne voli kišu i evo kako poludi kad je kiša. Poludi je. Daj, ajde. Daj. Poludi kad je kiša. Ajde. A i ručak je u pitanju i tad je isto malo, malo agresivnije. Kad bi ovako mogao, mene obično zaboli ruka. Je dosta mi li? Je dosta? Je dosta? Bravo, bravo.